Šarene boje i razni mirisi i mnoštva voća i povrća koji kruže subotičkim pijacama najavljuju predstojeći letnji period, koji se po višenedeljnom promenljivom vremenu i niskim temperaturama ne može skoro naslutiti. U ovo doba godine na tezgama se najčešće mogu vidjeti jagode koje se mogu pronaći po cenama od 100 dinara koliko košta treća klasa do 180 koliko staje ona najbolja A klasa. Pored ovog slatkog bobičastog voća pazare se i trešnje, čiji kilogram se kreće u rasponu od 100 do 150 dinara. Tu su i kajsije, breskve i nektarine za 300 dinara po kilogramu, kao i crno i bijelo grožđe, čija cena je oko 500 dinara. Od povrća je najaktuelniji mladi krompir, koji se prodaje po ceni od 60 do 90 dinara u zavisnosti od vrste i veličine, kelaraba po 50 dinara, kao i sveža paprika, za čiji komad treba izdvojiti od 15 do 30 dinara. Cene su užasne. Skuplji smo od bilo kog grada. A baš nije nešto roba. Cene su odnosno ovako, dosta su dobre. Ima koji je skupo, ima jeftin, je zato treba otići okolo pa vidjeti koja je kakva je. Sad je malo bolje cene i malo i krompira otišao, ali znate šta, malo je pareza. Malo imamo penziju, teško malo da kupujemo, ali... moramo šta da radimo. Što sam pazarao paprike, ljute i karalabe za supu i sad hoćemo malo jagode da se kupi, ali meni je skupo jagode. Dobro, nisu tako loše, ali eto to. Iako je ponuda bogata, prodaja ide loše, kažu prodavci mlečne pijace, koji dodaju da zbog visokih cena koje diktira inostrano tržište, mnogi od njih ovog proleća posluju sa gubitkom. Jagodu na onoj ceni ne možete ispod 120 do 150 dinara na onoj ceni. A trenutna cena danas jagode od 100 do 130 dinara, što znači to je čist gubitak. A što se tiče pijace, vidite sami, to je totalno prazno. Tu nema šta dalje reći. Pijace su veoma, veoma slabe. Prosječna prodaja vikendom, to jest petak, subota i nedelja, pričam o sebi lično, ja više ne mogu od 15 gajbice prodavati. U jednoj gajbici imate neto 5 kg. Šta je to, 70-80 kg robe prodavati vikendom, dok se je prošle godine prodavalo od 100 do 150 kg, pa čak i 200 nedeljom. Cene proizvoda se svake nedelje menjaju, aktuelna ponuda sezonskog voća i povrća gubi na vrednosti, dok novi proizvodi po višim cenama popunjavaju pijačni prostor. Tako će biti sve do leta, kada će vrednost robe u velikoj meri stagnirati, a potrošači uživati u višegodišnjim i jednogodišnjim biljkama dostupnim za svačiji džep.